Dobro, dobro, dobro. Znači u krevetu se sve vidi, tu maski nema. Maske ne pomažu. Odlična tema. Predivno priča naš gost. Samo ostanite sa nama jer smo pitali, imamo jednu anketu, pitali smo vas šta je vaša seksualna fobija? Da vidimo ko je hteo da bude iskren. Da li imate bilo koju vrstu seksualnih fobija? Da li imate? Ne. Nemamo. Ne. Je li možete da zamislite tako nešto? Pa ne bih mogla. Pa dobro, naravno nekog napada na ulici, naravno. Kad se vraćam kući, mrkli mrak. Tako nešto, ne. Da, seksualnog napada. Ne, ne, ne. Ne? Ne. Pa zato što bi to značilo inhibiciju, tako da ne. Pa dobro, možda onaj iracionalni strah da neće dopasti partneru, da nešto tu neće biti kako treba, ali preterano nisam razmišljala o tome.